Nalazimo se u pećini gde se podvizavao Sveti Pavle Tibijski, prvi monah na svetu i prvi pustinjak na svetu, kada ga je ovde, na ovom mestu, posetio Sveti Antonije Veliki. Svaki dan Gavran mu je donosio po pola parčeta hleba, jer je to njemu bilo dozvoljeno, jer je to njemu bilo dovoljno. Međutim, kada je Sveti Antonije došao kod njega da ga poseti, Gavran je doneo celo parče hleba. Znači, jednu polovinu za Svetoga Pavla i jednu polovinu za Svetog Antonija Velikog. Kada se Sveti Antonije Veliki vratio iz ove peštere u svoj manastir, rekao je monasima da ga je sramota da se on naziva monahom i da je upoznao pravog monaha koji se zove Sveti Pavle.